Dobro jutro, Srbijo. Nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost je gospodin Miroslav Lazanski. Dobro jutro, dobrodošli, gospodin Lazanski. Evo, naslovne strane, od jutra pričamo, pretnje iz Vašingtona, ucena Vučiću, daj Kosovo ili si gotovo. Američki analitičar Edward Joseph predočio novu strategiju. Ako srpski predsjednik odbije priznavanje Kosova, bio bi smenjen kao još jedan problematičan balkanski političar. Oni najavljaju destabilizaciju režima. Šta ti misliš, da li je ovo preterano što je izašlo na svim naslovnim stranama? Mislim da jeste, ali s druge strane pokazuje bezobrazluk. Da je jedan analitičar, bez obzira što je on profesor, ali gostujući profesor na John Hopkins univerzitetu. Koji je jako ugledan da odmah... Pa dobro, univerzitet kao univerzitet, ali pitanje je ugled. Ti gledaš njegov biograf... Ovo je štampano u časopisu Foreign Policy. Da, tamo se štampa svašta. Foreign Policy svašta. A s druge strane, tamo čak ima podatak da je on za vreme rata 99. agresije na Jugoslaviju bio na Kosovu. Pa me zanima šta je on radio na Kosovu. Da nije možda držao predavanja 99. za vreme agresije na Kosovu. To je jedno. Drugo, on nije zvanični deo američke politike. On je pripadnik duboke države. I on verovatno sondira teren. Ali ta vrsta bezobrazluka da ti jednom predsedniku države poručuješ takvu vrstu svojih misli i svojih želja. Ovo je spisak. Ja sam pogledao taj njegov traktat o tome kako rešiti kosovski problem, to ima tu pas maslom, ne bi to sve progutao, šta nam tu sve nadrobio. Jedno, drugo, treće, mislim, apsolutno nešto neverovatno, ali iskreno ti kažem, kao građanina Srbije me smeta taj ton, da bilo ko... Ovo zvuči kao pretnja. Da, da bilo ko tako može da preti predsedniku Srbije, bez obzira što je on američki profesor. I onda se Amerikanci čude što nisu popularni u svetu. A čude se. Kako? Ti si vidio tamo njegov stav, kaže građani Srbije kao zameraju valjda Amerikancima zbog bombardovanja 99. godine i agresije, ali su u suštini ispod površine privrženi NATO Amerikanci. Kako on to izmerio? Na osnovu čega on to misli? Koja mu je to vrsta saznanja da bi mogo tako da kaže? I onda vidio si ono njegovo razbacivanje sa bazama, te Amerikanci će imati bazu na Ponikvama, te ovo, te ono, na što to liči. Tako da ja ne bi previše ozbiljnosti pridavao njegove izjavi, ali kao neka vrsta testiranja, sondaže... Dobro, može to kao signal. Da, kao sondaže, da. Ali mislim da i predsednik i svi mi znamo da je Srbija pod velikim pritiskom, koji se ne manifestuje na površini svakodnevno. Ali ovo su ti takve vrste neformalnih poruka koje imaju jednu vrstu, ajde da kažem, zlokobnog nagoveštaja, ali trebamo voditi računa... A i stava samog Amerike? Ma nije to stav Amerike. Bilo koji američki diplomata će vam reći to je privatna ličnost, profesor na univerzitetu, može taj da izjavi, ne znam, svašta. Može da izjavi, pripojite Kosovo, ne znam, Tibetu ili bilo šta drugo. Apsolutno. Američka diplomatija zvanično će se ograditi ako ih pitamo o tome. Ali neće se ograditi. Jer on nije zvanično lice, govori se da pripada demokratskoj strukturi. Da, ali čim nije zvanično, nema zvaničnu funkciju u State Departmentu, niti u Pentagonu, niti bilo koje vrsti američkog političkog establishmenta, zvanična funkcija, onda mi ne trebamo to da uzmemo kao zvanični stav. Ali moramo razmišljati o tom. Da ima nekih, verovatno, u dubokoj državi koji razmišljaju kao taj profesor. Ali dolaze razni emisari, pomoćnici, pomoćnikovog sekretara. Oni donose razne pakete američke koji govore, te paket Vesa Mičela, Brian Hoyt je donosio svoje pakete, Matthew Palmer. Ti paketi ne obavezuju i nijedan od njih nije usvojen. To je samo sredstvo pritiska na Srbiju. Da, oni bi, mislim... I oni ništa blaži nisu nego što je ovaj profesor. Dobro, ali profesor je zahirio po mnogim stvarima. Čak što bi rekli Bosanci, pomatušio. To tako i budalaština je nadrobio u tom svom traktatu da je to pas maslom ne bi sve progutao šta on tu kaže. Srbija treba da ostane prisutna na Kosovu, a to treba da garantuje nekakva zajednička komisija Beograda i Prištine, apsolutno ne, a garant svega toga treba da bude neka kancelarija Evropske unije. Pa Evropska unija ne može da istera da Priština skine takse na robu iz Srbije. Ne može da istera Evropska unija u odnosu na Prištinu ni zajednicu Srpske opštine, sad će da garantuje nešto drugo. Drugo, kakva prisutnost, trajna prisutnost Srbije na Kosovu? Kako? Mi smo prisutni na Kosovu pre svega u građanima
Srbije, odnosno Srbima koji žive na Kosovu. Ali kako to institucionalizirati? Profesor tu ništa ne kaže. To su neke njegove fantazmagorije. Mislim da je to sve napisano i rečeno kao, kažem, jedna vrsta neke poruke onog dela američke političke elite koja... Koja takve poruke šalje već 30 godina. Te političke elite koja je sponzorisala rađanje kvazi države Kosovo, koja stoji iza Prištine. Koja stoji iza i NATO bombardovanja i proglašenja nezavisnosti. Kažem, osnovno pitanje njegovog kredibiliteta kao profesora da ga pitamo, ako ste bili na Kosovo za vreme rata 99. agresije, šta ste vi tamo, profesore, američki profesore, radili? Šta ste vi radili na Kosovo? Ali evo, iz Prištine stižu nevjerovatne vesti. Jutros kad smo čitali da Priština najavljuje takse o 100% Tirani, nismo vere o čemu se radi. Međutim, ta vest je potvrđena. Pa dobro, postavljam da moguće da je to neka vrsta igre da pokažu da su principijalni prema svima, a ne samo da su zlobni i zlonamerni prema Srbiji i da žele Srbiji da nanesu ekonomsku štetu sa tim taksijama, nego da kažu evo mi ćemo i to, ali veruj da dođe do neke vrste trgovačkog rata između Prištine i Tirane, to je nemoguće. To je jedno. Drugo... Evo, ukinute su granice. Da. Put povezuje i Prizren i Peć i Prištinu sa morem, kroz tunel se stiže za jedno, dva više od sata. Praktično to je jedna zemlja sada. Da. Ali ima tu što budućnost može da donese jedan drugi novi moment između lidera u Prištini i lidera u Tirani. I ko će da vodi to? Da, tu može doći do određenih konkurencije. Evo, ja sam u Tirani razgovarao sa ljudima da su oni nezadovoljni sa Kosovarima koji smatraju da treba Albaniju da pripoje sebi, jer su oni iznad civilizacijski pošto su živeli u Jugoslaviji. Jeste, ali ovi opet u Albaniji kažu mi smo više sekularni nego vi. S druge strane kažu mi smo veći, ekonomski jači. Po površini veći, tako da... A oni su priznata zemlja, članica NATO-a u evropskim... Kaže da je suštinski problem u trgovinskim odnosima Tirane i Prištine nastao... Nije valjda oko brašna. Pošto su kosovske vlasti uklonile sve prepreke oko albanskog izvoza na Kosovo, ali vlasti u Albaniji još nisu ispunile svoj deo tog načelnog dogovora i da ukoliko ne dođe do tog hitnog dogovora, bit će takse od 100%. Možda je tu i deo, ne isključujem da je deo i ekonomskih razloga, ali mislim da polako počinje da se javlja konkurentski odnos ko će biti glavni tata u toj zajedničkoj nekoj kvazi državi. Znači, u toj budućoj velikoj Albaniji. Da li su glavni ovi u Tirani, da li su ovi na Kosovu. To neće proći bez trzavica, sigurno. Ali sve će se to, sve se to razreši jednim telefonskim pozivom iz Vašingtona. Ovi iz Vašingtona, sam kaže, ej, ajde, ne budalite, smirite se tamo i to je to. Šta misliš, da je taj ključni poziv iz Vašingtona nije došao za takse 100% na srpsku robu? Pa nije. Iako imamo saopštenje State Departmenta, imamo saopštenje Saveta bezbednosti, čak u kojoj su glasali Amerikanci i Evropske unije, ali očigledno da postoje dvosmerni kanali. Jedan signal dobija vlast u Prištini, a jedno je za javnu upotrebu. Niko ne može da me uveri da Priština može da odoli žešćem i ozbiljnom pritisku Vašingtona na bilo koji potez koji Priština uradi. A evo, videli smo na iftarskoj večeri u Beloj kući, bila je prisutna Flora Čiktaku koja je ambasadorka Kosova u Vašingtonu, koja je jako uticajna, otvara sve kabinete. Ma nije ona uticajne su albanske pare, da se mi razumimo. Čekaj, da li taj obi njoj otvara sva vrata? Naravno, biti uticajan u Vašingtonu znači imati jaku lobističku grupu iza sebe i svaki mesec calnuti određen iznos dolara. I ništa drugo. Ako imaš pare da uložiš u američke senatore, kongresmene, lobiste, ti si uticajan. Ako nemaš pare, možeš da budeš književnik sa 5 Nobelovih nagrada, nemaš nikakav značaj. Kod Amerikanaca je lobiranje svedeno u zakonske okvire. I to je tamo normalno. Ko da za predizbornu kampanju? Tamo istina nema za džabe. Istina košta. U svakim američkim novinama istina, ako hoćeš istinu, košta. Ja često puta navodim primjer Severna Koreja u onim godinama, još Kim Il-sunga, kad nije mogla sa svojim stavovima nigde da dođu u američke medije. Oni iznajme oglas, plate, ne znam, 200.000 dolara, 300.000 dolara za celu stranicu New York Timesa. I onda sve navedu svoje stavove, ali dole malim sitnim slovima gde ne može neko ko nema
specijalno oko da vidi, piše ovo je plaćeni oglas ambasade Severne Koreje u Vašingtonu. Dobro, ali imali su oglasne strane. A s druge strane, imali smo one komentare u New York Timesu. To isto moglo da se naruči. Pa sve se može. Naša predodžba o tome kako je američko novinarstvo nezavisno i nije sklono i podložno toj vrsti, to su najobičnije iluzije. To kako mali Perica zamišlja zapadno novinarstvo. Znači, onaj ko plati $1 milion da se pokrene neki mediji na zapadu, taj koji je platio $1 milion želi svoj uticaj u tom mediju. Da li politički, ekonomski, kulturološki, sportski, kakav god hoćeš. Znači, zna se da su Washington Post i New York Times pod kojim uticajem i pod kojom strankom i ko to finansira, čiji lobi i tako dalje. I to oni čak i ne kriju. Oni to ne kriju. Tako da, da li je gospođa Flora či tako uticaj ili nije uticaj? Ja kažem, uticajne su albanske pare. Ako Albanci za jednu dobrotvornu večeru skupe $2 miliona, onda ti vidi koja je to disciplina. Oni skupe pare, a ti od Srba u Americi da uzmeš pare za neki politički projekat, zvao se on Kosovo ili ne, to je jako teška stvar. Jako teška stvar. Ali evo, pojavljuju se neverovatne priče u Prištini. Ja sad ne znam da li je došlo do sukoba, da li su to podmetačine. Sumnjaju čak i na Veselija i Floru Brovinu da rade za Srbe. Jer glavna stvar je ona bruka koja se pojavila kao srpsko silovanje Albanki, a to su snimci negde sa iračkog ratišta, gde je da li islamska država. Ne, to se videlo. Vidio sam da sumnjaju da gospođa Brovina i gospodin Veseli rade za Biju, jel? Tako je. Pa vidi da ti kažem, Mariću, ne bi ja bio potpuno siguran da to nije istina. Čekaj, mu da najveći ekstremisti dokazuju se. Ne, ne, bazi, ne bi bio, mislim, Bija je vrlo močna. Evo, pročite, evo. Vrlo močna obaveštena služba. Evo, Flora Brovina na srpskom platnom spisku. Da, ne bi se iznenadio. Kako ona puštena iz srpskog zatvora? Vidi, ne bi... Ona je ginekolog, pesnikinja, članica pen kluba. Vidi, Bija ima pipke svuda. I ne bi se iznenadio... Evo kaže ovako, pozicija Srbije su Kadri Veselji i poslanica njegove demokratske partije Kosova Flora Brovina na platnom spisku Bije, a da sa srpskom obaveštenom službom čvrsto sarađuje i obaveštena služba lažne države. To baš da čvrsto sarađuju ne verujem, niti da postoji neka saradnja, ali da... Pa normalno je da naši ljudi imaju uticaj. Da li određeni albanski političar... Slike koje je ona postavila i onda verovatno zato što je napravila veliki propust i veliku suštinski glupost. To je kontrapropaganda. Da uzme sa porno sajta kao dokaz. I onda je to da bi se kompromituje činjenica sa srpskim zločinima. Da, to ide nama na ruku, ali s druge strane, kažem, ne bi se iznenadio da ne samo ona i Veseli, da mnogi albanski političari u Prištini imaju određene veze i da su na platnom spisku srpske obaveštane službe. Ja sam od jutro pričao prvo Ramuš Haradinaj je u vojsci bio desetak. Ti si treba da pitaš Haradinaj. To je tvoj prijatelj. Ne, on mi je rekao da je u vojsci bio desetak i da su ga pokušali vrbovati za vojnu obaveštajnu službu. To je malo preterao. Desetari se ne vrbuju za vojnu obaveštajnu službu. On je meni tako rekao. Ali pošto je Albanac, moguće da je bio pozvan na informativni razgovor. Ali kao da nije pristao. U smislu da pripazi na malo svoje sunarodnike koji su u JNA. To da, to je vjerojatno bio moguće da je bio pozvan. I samo činjenica da je bio pozvan, već je zaveden tamo pod određenim kodnim imenom i verovatno naša vojna služba ima podatak i materijalni dokaz o tom razgovoru. A ti si treba da ga pitaš. Koje mu je kodno ime? A komandant te kasarne u Pirotu bio je Branko Krga. Kasnije, ja sam pitao Krgu, naravno on se neće nekakvog vojnika po imenu Ramuš Haradinaj. Dobro, deda ga se sjeća, koliko je vojnika prošlo kroz tu kasarnu. Ali ne bi se iznenadio da ga je vojska pozvala na razgovor oko toga. Dobro, ali sjećaš se kad je izbila pobuna OVK. Pričao, naši... Ne, samo da ti kažem, znači, Albanci u vojsci, u bivšoj JNA, su se uvijek grupisali. I uvijek je bio cilj vojne službe bezbednosti da najistaknutije od njih, koji kao neki intelektualac i tako dalje, pozovu na razgovor da se popriča s njim, da se vidi da on to malo iskontroliše, da ne bi bilo slučajeva... Nije, i zbog jezika nismo... Samo i zbog jezika, nego sećaš se ono što je bilo ubistvo na Paraćinu, da ne bi se to ponovilo i tako dalje. I mi smo imali tu vrstu, vjerojatno, prakse da
vođu grupacije, te pozovemo i popričamo i da mu daju neke olakšice, čovjek završi kao četni čata, radi u magacinu ili ode u kuhinju i tako, ne ide na stražu. Ima slobodni vikend. Da, da, da. I moguće da je Haradinaj. Ali čim je dobio čin desetara, mora da je zaslužio. Ne možeš biti desetar u bivšoj INA da nisi zaslužio. Znači ima razvodnik pa desetar. Da, desetar, to je već vojnički, sasvim solidan čin. Dobro, ali kad su izbile demonstracije, kad je došlo do pobune OVK-a, naši obaveštajci se hvalili, te za njih radi Haradinaj, te Tači, te... Ja sam govorio, pa kažem, ako su svi srpski zlikovci vaši ljudi, po čemu se ovde radi? Marić, obaveštene službe to projektuju na duži rok. Ne ide to tako kratkoročno. To se projektuje na duži rok, pa imaš saradnika koga koristiš, nekad mu vreme upotrebna vrednost istekne, a nekad mu je upotrebna vrednost projektovana na duže vreme. A ima zamrznuti spavača. Da, čekamo da dođe na određenu poziciju, a ga onda aktiviraš. Ti znaš kako je onaj sekretar Vilija Branta aktiviran? Kad ga je Štazi aktivirao. Kao što si i ovaj snimat aktivirao u trenutku kada je bilo potrebno. Ili ovo sa Štrahom. Dve godine ranije i onda sad. Čekaj, kako gledaš ti na taj slučaj? Evo, uoči izbora za Evropski parlament. Upravo to što me pitaš. Uoči izbora za Evropski parlament. Evo, nekoliko dana. Nije slučajno. Ko snima to da nije bezbedno otići na Ibicu, je neku vilu sa ozvučenjem, sa kamerama? Snimaju sve službe. Šta mi je za španska služba ne radi? Čekaj, da li to ima američka? Da li Angela Merkel? Ibica je poznato letovalište, dolazi svetski jet set. Ne samo jet set koji ima para, nego i politički jet set. I naravno da je celo mesto na neki način prepuno raznih pripadnika raznih službi koji snimaju sve takve kontakte i tako. I nikad ne znaš šta će ti određeni snimak u kom vremenu, u kom trenutku poslužiti za bilo koji cilj. I ovi Nemci su to dali, Amerikanci snimili i čekali su. Verovatno Nemci. Evo, baš je odgovaralo to da izađe u trenutku kad se spremaju izbori i govorilo se da te suverenističke snage koje se bore protiv te birokratije postojeće u Briselu imaju šansu da osvoje preko 30%. Ovo je udar bio na sve te snage i u Italiji, i u Francuskoj, i u Nemačkoj. Dobro, vidit ćemo kako će se to odraziti na izborima. E sad, da li su one izgubile? Pa delimično jeste. Delimično. Jer je to kompromitacija? Naravno je kompromitacija. Ali prvi svega je politička nezrelost i naivnost Štraha da on ulazi u bilo kakvu vrstu razgovora o tim parama za njegovu stranku sa navodnom nečakom nekog ruskog milijardera, niti je proverio ništa, to pokazuje određenu... Ne znamo i da postoji taj... Ili su se na letovanju pustili, pa su bili malo jampi. Mislite, ne bili su sigurno, on je to izjavio, nego je pitanje samo da li je ona zaista ruski? Pa evo, kažu i da nije, da niko ne zna šta. I da taj ne postoji ni tajku, ni... Da, niko ništa ne zna. Ne, nju ne znamo na snimku. Na snimku se vidi Tajana Banjalučanka, supruga. Koja uporno izjavljuje istinu. Opet je Srpkinja u glavnoj ulozi u aferi. Evo, ona je dala intervju da ona ništa nije kriva. Ona ne, sad non stop daje da ona nema veze sa tim, da ona nije kriva za njihov krah. Evo, sad ću pogledamo... Pa i ona je bila samo žena na odmoru sa mužem. Nisam kriva za Štraheo pad, Banjalučanka Tajana Gudenus, koja je udata za najbližeg saradnika, sada već bivšeg austrijskog vicekancelara, negirala je umešanost u aferu Ibica, iako ona jeste suštinski bila na tom snimku, jeste prisustvovala tim razgovorima, ona nije, evo vidimo i taj snimak da se podsjetimo, ona zapravo nije znala ovo je ona desno, iako su u prvom mahu svi pomislili da je to ta Ruskinja koja se govorilo, ali ta Ruskinja se ne vidi, ona sedi ne, ona u jednom kadru se pojavljuje s leđa, ne vidi se njen. Da. Sasvim slučajno. Ovaj u majici je njen suprug, je li tako? Da, ovo je bro šarmanta. Mislim da ti kažem, čim su na tom snimku, moraju da povuku određene posljedice. Pa je da. To je to. E sad, ona je verovatno tu kao domaćica, ništa drugo. Ali on je tu, ali on je njegov savjetnik i ako je on dozvolio... Ne, on je potpredsjednik stranke. Potpredsjednik, ako je on dozvolio da Štrahe uđe u tu vrstu
razgovora i tu vrstu kombinatorike i on povlači političke posljedice. Kako gledate na ovu, da kažemo, koincidenciju, slučajnost, ako to ikada postoji, da je dan pre nego što je sporni snimak ovaj izašao, da je popularni nemački TV satiričar Bemerman u svojoj emisiji nemačkoj televiziji rekao da postoji mogućnost da će Austrija sutra goreti, da je znao za postojanje zapisa, da svedoče i njegov govor zahvalnosti sredinom aprila prilikom dodele nagrada Romi, kada je rekao da je upravo popio piće sa nekoliko poslovnih prijatelja iz Slobodarske partije u jednoj vili ruskog oligarha na Ibici. To su bili neki znakovi. Ne, verovatno se trgovao s ovim snimkom. Da, verovatno su bili ucenjivani možda. Verovatno su Nemci znali. Pa evo, očigledno su ucenjivali Strahea i Gudenu sa ovim snimcima. I Tajana je rekla da oni o tome znaju. Dve godine su stari ove snimci. A šta, dve godine znaju da su snimljeni? Da, da. Da znaju, izgleda da je to bila neka velika trgovina. Da je ucena bila. Ko zna šta se krilo. Ali vidimo... Ali onda je opet neprofesionalno Strahea. Što on nije zašto? Ne, što on nije prvi izišao s time. Da je ucenjivan. Da, da. I time bi oštricu napada otupio. Ali evo, video sam ovaj broj Špigla u kome se pojavio sporni tekst i na sajtu je bio snimak tog razgovora i istovremeno je izašao iz Deutsche Zeitunga. To je namerno plasirano baš sada. Pazi, Špigl ima najbolju dokumentaciju. Mislim da čak imaju bolju dokumentaciju od BND-a, Nemačka obaveštajna služba. Špiglova dokumentacija. A sad ti misliš da je to razlika neka postoje? Pa ne, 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 apsolutno. I evo, zanimljivost jedne kaže da Bečki dnevnik i televizija su organizovali nagradnu igru koju nude boravak za dve osobe u vili na Ibici koja je postala planetarno poznata i da će austrijski medij srećnog dobitnika i njegovog saputnika vode na vikend na skupu lokaciju s obezbeđenjem punim pansionom i plaćenim svim troškovima. Pa dobro, sad prave toga. Prave show. Da, prave show. Vidjet ćemo, sve zavisi od rezultata u nedelju za evropske izbori, za evropske poslanike. Možda pobude i prkos. Moguće, da, moguće. Ali to će brzo da padne u zaboravu. Jer ona je tempirana upravo pred nedelju, pred rezultat, odnosno pred izbore. Kad prođe izbor, ako pobede jedni ili drugi, to se brzo zaboravlja. Evo recimo, te suverenističke partije napadaju u raznim medijima na zapadu, da su fašističke, a s druge strane ih napadaju da podržavaju Ruse. I kaže, moramo sve završiti, jer onda dolaze u Brisel ruski Putinovi komesari, kaže, Putin preuzima Evropsku uniju. To je jedna apsolutna paranoja koja se širi na zapadu. To je prisutno već duže. To je prisutno već duže. Oni stalno idu na to kao, evo, nije slučajno što je tu zapravo pripadnost, nacionalna pripadnost te dame koja je kao nečaka milijardera, da je ruskinja. Što nisu rekli da je Japanka. I to je dakle smisla. Ili što nisu rekli da je, ne znam, francuskinja, nego baš ruskinja. Čim čuješ lepa ruskinja, lova, velika milijarderi, tu je odmah obaveštena služba. To ti je od onog slučaja hapšenja one lepotice u Americi. Ana Čepman ili ova nova Butina koja se bavila streljaštom. Imaš tu vrstu. Ispada su sve moderne Mata Hari, sve su ruskinje. I sve su jako bogate. I to je jedan kliše, jedna matrica koja se provlači kroz evropske medije i sad kad tamo onaj neki prosječan konzument medija u, ne znam, u Italiji, u Austriji, u Francuskoj, kad to pročita, on to sve veruje. On kaže, da, da, tu su, evo, samo što nisu stigli Rusi, samo što nisu stigli u Brisel. A ti kad pogledaš u Londonu koliko ruskih bogataša ima, multimilijardera, gde im se deca sve školi, šta da kažeš, u Njorku koliko ima Rusa? Pa na ovom besmrtni puk u Njorku 2000 ljudi marširalo, 2000 Rusa je marširalo kroz centar Vašingtona u besmrtnom puku. Ja vam se sad čude, ne znam. Odakle? Rusi na Ibici. Pa naravno da imaju vile na Ibici. Što ne bi imali? Imaju vile i u Austriji. Hvala puno, gospodine Lazanski. Hvala puno. Hvala najlepše. Nastavljamo dalje.